razgovarali i zajednički obrađivali temu bezbednosti na internetu. Učenici iz Pančeva i Grčkog Soluna su u gimnaziji održali zajednički čas i prezentaciju projekta koji se bavi bezbednošću mladih na internetu. Ukazali su svojim vršnjacima na to koliko je bitno zaštititi lične podatke. Zato što se ceo naš život u ovo doba prenosi na internet i sve se bukvalno nalazi na internetu, na društvenim mrežama, pa ako nam je život već tamo, mislili smo da kako možemo da nama to približimo da budemo bezbedniji. 13 rođaka iz Solunske gimnazije sa svojim profesorima došli su u Pančevo da upoznaju Srbiju, naše škole, kulturne znamenitosti, ali pre svega drugare. Wir haben Belgrad. Posetili smo Pančevo, obišli znamenitosti. Juče smo bili u Beogradu i jako smo srećni što smo ovde i posebno želim da se zahvalim našim domaćinima. Mi smo smešteni u porodicama i naravno želimo da se zahvalimo Goethe institutu Solun. Druženju u Pančevu prethodila je poseta naših đaka Solunu pre 2 meseca. Radili smo razne radionice i imali smo predavanje na Goethe institutu u Solunu i posetili smo njihovu školu gde smo pripremali ovaj projekat. Isto tako smo posetili najvažnije znamenitosti Soluna kao i grad Verginu i muzej Filipa II. Ceo ovaj projekat pod nazivom Škole partneri budućnosti pokrenuo je Goethe institut, a osnovni cilj je da deca usavrše nemački jezik. Zvanični jezik ovog projekta je nemački, tako da smo imali mogućnosti da ono što učimo u školi, što učimo na časovima, primenimo u jednoj autentičnoj situaciji razgovora i druženja sa vršnjacima. Druženje pančevačkih i grčkih gimnazijalaca donelo je lepa iskustva i nova prijateljstva.